Još jedan slučaj porodičnog nasilja šokirao je Srbiju. Policija je uhapsila lekara sa Vojnomedicinske akademije zbog sumnje da je pretukao suprugu pištoljem. Žrtva je tokom januara više puta bila pretučena. Mediji pišu da su oštećenoj utvrđene teške telesne povrede, kao i da je zadobila prelom 4 rebra, nadlaktice i hematome. Koliko je među intelektualcima nasilnika, koliko se njima zbog titule veruje više nego žrtvama? Šta su pooštreni propisi doneli u praksi? To su samo neka od pitanja za moje gošće, doktorku Ivanu Stevanović, direktorku Instituta za kriminološka i sociološka istraživanja i Jovanu Markulić iz Autonomnog ženskog centra. Dobro jutro, dobrodošle. Nije naravno ni malo lepa tema, ali da li je u ovom slučaju nešto drugačije u odnosu na one o kojima smo prethodno pričali, koji su se dešavali tokom protekle godine? Pre svega mislim, zato što je ovo jedan ugledni lekar, i ako pročitate u medijima koji su se bavili ovim slučajem, on je neko od ugleda, on je neko ko je divna osoba, kako bi u narodu rekli, ne bi mrava zgasio. Pa nažalost često slušamo o divnim osobama koje ne bi mrava zgazili, koji su na poslu divne kolege, a iza zatvorenih vrata su neko drugi. Ono što ja želim da kažem ovde, da nema razlike između toga koje školske spreme, da nažalost nasilje postoji među svim kategorijama. Ono što nas malo obeshrabruje jeste da još uvek nismo uspeli, i o tome često govorimo, da seosku populaciju, najčešće žene žrtve nasilja, malo više ohrabrimo nego što smo to učinili u gradu. U gradovima su nekako žrtve ohrabrenije, da i ranije prijave, da se obrate za pomoć. Ali evo, ovaj slučaj baš demantuje to. Kada kažete i ona, žrtva je, kako smo mogli da vidimo po nekim njenim izjavama, prvo rekla kad je došla policija, koju su navodno deca pozvala, da je suprug nije maltretirao, nego da su imali verbalni sukob. Pa to će vam objasniti naravno bolje psiholozi, pedagozi, socijalni radnici, ali morate razumeti, nije lako žrtvi da ispriča priču o onom trenutku kad se nasilnik nalazi tu. I moramo verovati žrtvi i verovati u tom smislu kad je ona spremna da nam ispriča priču. Ja duboko verujem da je ovde nasilje trajalo 1-2 meseca. Volela bih da je tako, volela bih da se nije ponavljalo mnogo duže. Nema tu razlike, verujte mi, apsolutno, da li neko ima više školske spreme i da li se plaši toga. Ne dovodimo u više, nego upravo iz toga razloga. Da li će se nekome koje je takvog ugleda i takve reputacije verovati više nego žrtvi? Iz tog razloga smo potencirali ko je počinilac. Ja bih volela da verujem i želim da verujem da će ova država i predstavnici sistema uraditi svoj deo posla. Šta to podrazumeva? Pa podrazumeva da žrtvi, a ne znamo da li je ovde žrtva samo jedna, očigledno su i deca neko ko je prisustvovao nasilju. Ja apsolutno u ovom trenutku ne mogu da kažem da li su i oni bili žrtve nasilja, ali sigurno jesu psihičko, kako su gledali kako im otac. Naravno, u ovom trenutku, poštujuću prezumciju nevinosti, mi imamo samo informacije, ali sigurno ne bi tužilaštvo odredilo to što jeste, da zaista ne postoji dokazi koji čvrsto ukazuju na to da će ići ka vođenju postupka. Hoću da verujem, ali to je sad posao tužilaštva, da obezbedi dokaze na sreću ili nesreću. Ovde imate čvrste materijalne dokaze. Jasno. A ja to uvek govorim, naučili su nas ljudi sudske medicine. Kosti govore duže nego bilo šta, jer na njima ostaju povrede koje ne možete sakriti. Biće zaista izuzetno važno i moj savet žrtvi u ovoj situaciji, bez obzira to koliko će tužilaštvo raditi svoj posao, jeste da uzme punomoćnika oštećenog. I evo, gospođa Stevanović kaže, želi da veruje. Mi svi želimo da verujemo da će tako biti. A šta kaže praksa? Kako je u praksi? Da, pa negde, mislim, nažalost, ovakvih slučajeva postoji. Nama se u praksi dosta javljaju žene s iskustvom nasilja koje imaju situaciju nasilja bez obzira na materijalni status, položaj i ostalo. Praksi negde govore da je sve to individualno i da razlikuje se od situacije do situacije. Nažalost, ovaj slučaj jeste bio da postoje vidljive fizičke povrede, da je policija, to smo mogli iz medije da vidimo, da su komšije, pa onda deca prijavili nasilje, da je policija došla, da je ona
da zapravo nije želela da... Da kaže da je zlostavljena. Da, ali to je negde nama razumljivo zato što, kao što ste vi prethodno rekli, u prisustvu nasilnika strah koji postoji kod žrtve je još veći. Znate, ta žena sigurno preživljava nasilje dugi niz meseci, godina. I sada negde prijaviti u tom trenutku je veoma stresno za nju. Takođe, negde bih istakla da su takođe i deca, bez obzira da li su bile, oni zapravo ne postoje više indirektni i direktne žrtve nasilja. Deca su samim prisustvom i gledanjem majke kako je u podlivima modricama žrtve nasilja. Ja hoću opet da se vratim, ali da ne budem dosadan. Hoću da vas pitam. Ovo sad što ste mi rekli, to jeste ta praksa i to je u većini slučajeva tako. Nećemo da kažemo da je ovaj slučaj po nečemu specifičan da bi zavređivao veću pažnju. Ali vas pitam, upravo iz te prakse, šta se dešava ako uzmemo konkretno ovakav slučaj? Ugledni lekar, 48 godina, žrtva njegova supruga je 42. Tukao je drškom od pištolja, davio kablom, šutirao, naneo je teške telesne povrede. Šta menja, ako menja, u praksi to što je nasilnik neke ovakve reputacije? Da, ja ću se truditi da verujem da to neće promeniti ništa. Međutim, nama praksa govori da taj strah sa kojim žene se susreću i da je nekad i validan, zato što često nasilnici govore da oni imaju određene veze, da slobodno ti prijavi, to neće niko reagovati, oni počinju da veruju to. Nekada to može biti samo zastrašivanje, nekada to može biti činjenično stanje, mi to sada ne znamo, ali negde to zapravo dovodi do toga da žene ne prijavljuju i da sve više veruju da je to činjenica. A koliko je žrtva u gorem položaju ako se baš sa druge strane nalazi ovakav nasilnik? Evo, rekli ste, zastrašuje. Ona sama, ona živi s njim, sad ne znamo koliko godina, ali imaju dvoje, troje dece, znači dugi niz godina su u braku. Dakle, ona zna već unapred da on može nju diskreditovati, da može dovesti u sumnju. Ovde u ovom slučaju ne može, jer kao što je rekla gospođa Stevanović, ona ima žene ozbiljne povrede. Ali ajde da uzmemo da nije ovakav slučaj. Ako imate, opet se vraćam, nekoga ko je tako ugledan i s druge strane imate suprugu koja je žrtva, koja je uplašena i koja se plašila da odreaguje na bilo koji način. I svako će joj reći, pa što nisi ranije? Da, znate kako, mi nažalost znamo da su činjenice zapravo i statistike pokazuju da onog trenutka kada žena izađe iz nasilja, kada najavi nasilniku da će se razvesti, da će izaći, da se tada povećava rizik od eskalacije nasilja. Takođe, prisustvo oružja i pretnja oružjem 5 puta dovode u veći rizik od femicida, odnosno od ubistva žene. Tako, sagledavajući sve te, da kažemo, činjenice, negde je razumljivo zašto žene ne prijavljuju. Zato što se plaše šta može biti gore. One bivaju u situaciji da biraju između dva zla. Znači, u toj trenutku to su njihovi kapaciteti i resursi s kojima se one služi i mehanizmi odbrane. Mi ne možemo sada reći da za neke žene nekada bolje da prijave. Za neke je bitnije da naprave bezbedonosni plan, da se izmeste, pa tek onda da prijave. Ajde sad ovaj deo priče da sumiramo. Dakle, teže je žrtvi ako je neko preko puta koji ima ovakvu reputaciju. Pa, znate kako, nažalost jeste, zato što postoji taj, da kažemo, faktor da će možda postojati neka situacija da se neće odraditi kako bi trebalo, mada se ja nadam sada, posle svih ovih činjeničnih i materijalnih dokaza, da će institucije... Pa ne možete gurnuti po tepih svakako, ali evo, vi ste rekli, malo pre nadate se da će sve obaviti kako treba. Međutim, ono što je ovde specifično jeste da je on vojno lice, svi lekari sa VMA, i da on, verovatno po službenoj dužnosti, ima pravo da poseduje oružje. I sad, da li se to oružje tretira kao službeno ili privatno? Šta znači ako je službeno, a on ga je koristio da tuče žrtvu? Ono će onda postati dokaz. Ali ja želim da pohvalim policiju. Znači, policija prvo što je uradila, i to je izuzetno važno, znači je oduzela i njegov službeni pištolj, pa je onda otkriveno da se tu ne nalazi samo njegov, pa se sad pominje i neka puška. Znači, prvo i osnovno što zaista treba da radi policija jeste da ukoliko postoji oružje, a tu imamo sada i maloletna lica u prisustvu toga oružja, zaista se postavlja pitanje na koji način je to čuvano i obezbeđeno,
to je važan prvi korak. U ovoj situaciji je obaveštena i vojna policija, jer radi se o vojnom licu. Da, potpuno ste tačni, svi lekari na VMA imaju i svoju, znači, svoj čin, pa prema time imaju mogućnost da nose oružje. Znači, ovaj je korak dobro urađen. Ja verujem da... Ali nešto menja to u postupku protiv njega? To će se uceniti. Znači, postoje okolnosti koje su otežavajuće i olakšavajuće. U svakom konkretnom slučaju, to je ovo čemu govori koleginica, sud će individualno procenjivati. Ali ajmo da pustimo da to dođe do suda. Dobro. Ja želim da govorim o ovom trenutku kada tužilaštvo mora da uradi svoj deo posla. Mm-hmm. Prvi i osnovni korak u ovome ovoj priči jeste da ova žrtva dobije status posebno osetljivog svedoka. Dobijanje ovoga znači za nju šta? To za nju znači sva mogućnost prodrške, obezbeđivanje bezbednosti, da se ona osjeća bezbedno. Ovo čemu vam koleginica, znači ni jedna žrtva vam neće do kraja biti sigurna ili će vam se povući postupak. Neće prijaviti dok ne bude u potpunosti sigurna. Ova je prijavila, to smo rešili. Znači ako smo se odlučili, ako smo ohrabrili sve. Pa nije, deca su prijavila. Prijavila policiji, da. Prijavila je. Ona je rekla. Aha. Ona je ispričala svoju priču. Na kraju, da, kako je ispričala je svoju priču i to je jako važno. I sada je važno da toj deci i toj ženi obezbedimo punu podršku i bezbednost. Duboko verujem da je to moguće isključivo samo preko statusa dobijanja posebnog osetljivog svedoka. Vidjet ćemo da li će su i šta su deca trpela. To ćemo tek videti. Ne zaboravite, dvoje od njih su školska deca. I u tom smislu zaista tužilaštvo zajedno sa svim predstavnicima sistema socijalne zaštite, zajedno sa predstavnicima obrazovanja, mora da obezbedi različite krugove koji će omogućiti da na njih više niko ne može da utiče. Mm-hmm. Krivični postupak je izuzetno složen. Ona će morati da ispriča, ali je jako važno da kada svoju priču priča, budu uz nju ljudi koji trebaju da joj pruže podršku i zato ali pravimo mora li sistem. Biti suočena ili može da traži da bude izuzeta u trenutku kada priča svoju priču da on ne bude tu? To će također odlučivati sud. Postoji mogućnost ili tužilaštvo. Tužilaštvo također određuje status posebno osetljivog svedoka. Ne mora da bude tu. Danas postoje savremene tehnologije koje omogućavaju da žrtva upravo bude u drugoj preprostoriji uz podršku psihologa, pedagoga, koji nije tu da je nauči šta će da priča. To je stalno ono što slušamo od advokature sa druge strane, nego upravo da joj pruži podršku da da kvalitetan iskaz koji će biti važan za sud, koji će biti važan za tužilaštvo da tako kažem, isprati postupak do kraja. Znači, ne mora da se suoči. Ali zato kažem, jako je važno da u ovakvom konkretnim situacijama, i to ćemo vidjeti šta će biti sa decom, zakon je tu jasan, oni moraju da dobiju punomoćnika oštećenog, ali za ovu ženu je apsolutno bitno da dobije punomoćnika oštećenog. Znate ko je to? Advokat. Advokat koji će štititi njena prava na isti način kao što će on angažovati advokate. I to je jako važno. Da, tužilaštvo je izuzetno bitno. Ono goni za državu, ali moram uraditi sve da bude zaštićena. A kako se to opet izgleda u praksi? Sve vi to možete da dobijete. I nasilnik bude čak i u zatvoru, provede neko vreme. I ako izađe, opet nemate nikakav garant da vi nećete ponovo biti žrtva. I imali smo onaj slučaj kad je muž ubio i ženu i decu u kući, to je bilo da li početkom prošle ili krajem pretprošle godine, kada je došao iz zatvorske kazne, kad je i dalje u sve zabrane on njoj prišao i desio se taj masakr. Kako sad ovo izgleda u praksi? Da, pa opet negde, svaka situacija je individualna sama po sebi. Ono što jeste činjenica je da postoje sigurne kuće, materinski domovi gde žene mogu biti privremeno smeštene. Znači, postoji određen vremenski rok i opet se bavimo bezbednošću, opet moramo mi praviti planove sa ženama koje su žrtve nasilja, šta kada on izađe. Znači, negde mi možemo verovati institucijama i žene često sređuju i razgovaraju sa socijalnim radnicima u Centru za socijalni rad i one kada iskažu bojazan i kada znaju njegovu narav, većina žena žrtava nasilja koje su preživjela određene dugogodišnje, višegodišnje nasilje, one znaju kakav je njihov partner,
do koje mere on može biti nasilan i oni često prete da kada... Pa je znaju ili može i to da iznenadi? Možeš ti mene poslati u zatvor ja kada izađemo svetiću se. I to su nama sve crvene lampe, lampice, visoke rizici da mi stvarno moramo da poverujemo i da razmišljamo kako ćemo kada on izađe. Znači ona ne sme da bude na poznatom mestu, ne sme da bude na lokaciji gde on može doći i ubiti je. Mi imamo prošle godine 24 femicida. Jedno, znači 24 žene, jedno dete je ubijeno. Da. Znači, negde nama to govori da zapravo i nakon tih mera nasilje se i dalje dešava. Opet negde moramo raditi na kapacitetima žrtve, to jeste teško jer žena koja je preživjela nasilje... Da, ali evo prema podacima Sigurne kuće, vi samo u januaru ove godine, dakle, samo što se završio, januar, imate 53 prijave. To su podaci Sigurne kuće. Što se tiče Autonomnog ženskog centra, mi smo u ovom periodu imali do 400 poziva, znači to nisu sve prijave nasilja, ali to su žene koje se raspituju, traže informacije kako da izađu iz cele te situacije. Nasilje svakako ne jenjava, sve je prisutno, mislim, negde tu je. Ali nama različiti, da kažemo, mehanizmi koji postoje omogućavaju da se ta nasilje nekako preveniraju. Hitne mere koje postoje po zakonu o sprečavanju nasilja u porodicu su baš preventivnog karaktera i nekako odmah se zaustavlja na nasilje. Što u ovom slučaju svakako vi nekako više puta ponavljate da nije ona prijavila nego su deca. Mislim, važno je sada da je nasilje prijavljeno. Jasno. Jeste. Negde, znate kako, većini žena je teško da zapravo same prijave nasilnika, lakše im je da prijavi komšija, jer znaju da će on reći, aha, ti si prijavio, pa će biti i dodatna tortura kada izađe iz nasilja ili kada isteknu te hitne mere. Pa je meni to sve jasno i upravo ovo potenciram. Kako onda ohrabriti, i još kad uzmete ove podatke, vi ste rekli 25 femicida bilo tokom prošle godine, podneto 2500 prijava. Sada ja kažem, prema ovim podacima Sigurne kuće podnete 53 prijave. I šta nam svi ovi govore podaci? Šta su doneli ti pooštreni propisi ako i dalje imamo ovakve podatke? Pa nije priča o pooštrenim propisima. Mi se ovde bavimo posledicom. Ja želim da govorim onome što ni mediji baš ne vole, jer ovo je naravno nešto što je interesantno, povećava gledanost. Da bismo ovaj problem rešili, moramo da krenemo da se bavimo jednim dugotrajnim procesom menjanja klime i odnosa prema nasilju. Da ne smemo da budemo nasilni, kao što se uči u porodici, da ponavljamo obrasce ponašanja, isto tako još od predškolskih ustanova mora i treba da se uči da nasilje nije nešto što je dozvoljeno, da ne sme da se trpi. I tu se svi slažemo s vama i pričali smo bezbroj puta ovde o tome. I tome jesmo i pričat ćemo 1001 put i 1002 puta. Ali se brojke... A što se tiče ovoga, žrtva je da tako kažem, ugroženija onoga trenutka kada odluči da se razvede i onoga trenutka, nažalost, kada on izlazi iz ustanova i nalazimo se na terenu ustanova za izvršenje krivičnih sankcija. Ja dobro poznajem brojeve da u ovoj oblasti gde jednostavno imate određene učinioce krivičnih dela, ali njih maksimalno do 5%, to su one o kojima će vam govoriti o sociopatološkim, psihopatološkim strukturama ličnosti, gde gotovo ništa ne možete da uradite. Ali duboko verujem da i među onim ostalim učiniocima nasilja, bar 95% njih pripada upravo ovoj drugoj kategoriji, gde možete da uradite. Nije priča o kazni zatvora samo da nekoga pošaljete tamo i da zaključate vrata. Nego je problem da se neko i sa tim nasilnikom, koliko nam se gotovo sviđalo ili ne, mora da nastavi i da radi tamo. Ali da se bavi tamo negde gde će žrtva biti bezbedna od njega. Apsolutno, pa ukoliko je učinio nasilje, vrlo je jasno, on će biti lišen slobode i bit će mu izrečena kazna zatvora. Dobro, ali ako sad kažemo i vi i ja i slažemo se u tome, da treba pričati o tih najranijih dana, da treba davati primere, da treba ukazivati na koje primere ne treba slediti. I mi gradimo godinama i radit ćemo i dalje. Ali ima li još nešto dodatno što možemo uraditi, što će malo ubrzati da se ove stvari promene i da vi sutra pričamo, ne možemo pričati, svestan sam ja o tome da se to iskorenilo, ali bar pričamo o manjim brojkama. Pa moguće je pričati. Mi imamo propise i mi uvek posežemo za izmenama propisa. Ja hoću da kažem da ovde moramo konstantno da pričamo o primjeni propisa. Znači,
i uvezivanju svih predstavnika sistema. To je najveći problem u našem društvu i državi. Znači, nažalost, i dalje svako radi svoj deo posla u okviru svoga dela nadležnosti. I kad to završi, više ga ne interesuje. I kraj priče, ode, završio je posao, ode kući i ništa ga više ne interesuje. Tu je problem. Priča sa nasiljem se ne završava. Znači, treba neko ko će od ozgoda prati da se ceo proces završi. I to je napisano u zakonu. Pa što ga nismo spravili? I to je tužilaštvo. Pa, nažalost, to je jedan proces. Proces koji traje za početak sva tužilaštva u trećem osnovnom tužilaštvu, kao i u prvom i u drugom, postoje sada tužioci koji isključivo će raditi i rade ovakve slučajeve. Oni moraju prvo i za početak da poznaju sistem. Šta još nismo u sistemu radili? Nemamo, nažalost, u Srbiji, i to je proces, a bez toga izgleda da nećemo. Nemamo razvijene službe za podršku žrtvama i svedocima, koji će morati upravo da koordiniraju od ove kontakt tačke u policiji, pa do tužilaštva, suda, do predstavnika sistema nevladinog sektora, sistema socijalne zaštite. Tu nam je problem. Mi jednostavno smo naučili da radimo i pričamo samo o svojim nadležnostima, a nikako da budemo spremni da podelimo odgovornost i da zajedno radimo da. Posao. Ali ja sad, vi me demantujte, a ako ne kažem ovo, ako nije ispravno ovo što ću sada reći, ali da li ovome o čemu je pričala i gospođa Stevanović sada doprinosi da se uspori ceo ovaj proces i to što vi imate da žena žrtva povuče krivičnu prijavu protiv svog muža nasilnika? Zašto se, šta kažu one, zašto se odluče za takav potez? Da, znate kako, negde gledajući... Znači da opet ne možemo u praksi da im pružimo ništa od ovoga što smo naveli ili nešto drugo? Da, vi imate situaciju da kada se prijavi nasilje, ok, žene, na primjer, prijavilo nasilje ili komšije i to uđu u procedure i onda pitaju je, hoćete da krivično gonite nasilnika, hoćete da svedočite, ona kaže neću, zato što, na primjer, opet osjeća strah ili se plaši ili nije možda zadovoljna kako su institucije reagovali na njenu priču, jer vi kada odete po protokolu Centra za socijalni rad, nemate senzibilisanog stručnjaka koji će možda reći da to što vi preživljavate nije baš nasilje ili da to nije možda strašno, onda se nju šalje poruka da to baš neće ići tako kao što se govori i da možda bolje da ostane tu gde jeste. E sada, institucije imaju... Ali time ste poslali signal nasilniku, ipak te se plašim. Jeste. I institucije i žrtva. E sada, imate situaciju da svakako institucije moraju da rade svoj posao i da bez obzira nekada kada postoje evidentni dokazi, oni mogu da podignu krivičnu prijavu, to može da se procesuira iako žrtva u tom trenutku ne bi htela da se bavi time i moramo razumjeti zbog čega ne bi htela. Znači, njoj je stvarno potrebna velika psihološka podrška, iako mi stalno govorimo o tome da žene prijavljuju, znate kako, one mogu da prijave, opet je važno taj bezbedonosni plan. Jasno mi je, ohrabrimo i da prijave i onda se izmaknemo. Jeste, bitna ta koordinacija institucija, grupe za koordinaciju i saradnju se sastoji jednom u 15 dana i oni razmenjuju informacije. Znači, to je veoma važno, to je zakon o sprečavanju nasilja u porodici, baš toga je, mislim, nekako je postalo veoma bitno da sve informacije koje postoje i u tužilaštvu i centrima za socijalni rad u policiji budu razmenjene na način da svi u istom trenutku znaju o kom riziku se radi. Jer nešto što kaže u centru za socijalni rad neće reći u tužilaštvu, ali to je nekako normalno. Jer ona više puta priča jednu priču i može da izostane neka informacija koja jeste validna i bitna za bezbednost. Samo mi za kraj hoću još da kažete, kada pričamo o nasilju, kada pričamo o tome ko treba da ga prijavi, da li mi kao komšije, kao rođaci, kao prijatelji, treba da to kažemo, ok, prijavit ću ili neću da se mešam, to nisu moja posla. Evo, građanima da se obratimo, nemojte da se plašite. Možete čak anonimno to da uradite. Policija mora da zaprimi vašu prijavu, tako kažu. Možete to da uradite čak i putem e-maila, ne čak sa svog e-maila. Možete da i sa govornica, ako se plašite da nasilnika koji će možda uticati na vas. Znači, prijavite, nemojte očekivati da to uvek uradi žrtva. Zaista u određenim trenucima ona ima ogroman strah, pogotovo dok je još uvek, da tako kažem, u prostoru koji deli sa nasilnikom. Da. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vam.